Svitanje, 4 sata ujutro. Sanja tada stiže na posao. Mora biti tačna jer je ona vozač autobusa. Svako zbog nečega radi rano ujutru. Ja, na primjer, radim rano ujutru zbog svog deteta. Da bi više vremena imala kad dođem kući, da prosto ispratimo domaći, šta se dešavalo u školi, da se stigne, da se kupi, da se skuva, da se opere, da se opegla. Za volan je prvi put službeno sela 90. godina. Tada je, kaže, počela kao vozač kamiona. 2000. sam se zaposlila u GSP kao vozač tramvaja. Tu sam bila izvesno vreme i nisam se pronašla na šinama, onako iskreno. Prosto jednom kad osjetite slobodu volana, to, mislim, jedno iskustvo nemerljivo. Ženi u muškoj profesiji nije bilo uvek lako, ali tokom 13 godina koliko je na liniji, uspjela je da stekne i poštovanje kolega i poverenje putnika. Uvek izlazimo u susret, nema to. Pa njih 3 žene imamo u pogonu što se tiče vozača, tako da prema njima se malo smo mekaniji. Volimo kad ih vidimo, znači da voze, javljamo se tako njima, više češće nego ostalim kolegama. Pa svako voli da vidi suprotan pol u bilo kojoj situaciji. Ja sam bila oduševljena. Prvi put kad sam ju vidjela, ja sam rekla, lepo vas je vidjeti. Kada ste na točkovima po kiši i snegu, a bezbednost putnika vam je na prvom mestu, onda prostora za ženstvenost, kaže, baš i nema. Meni, pored ovoliko retrovizora, ogledalce ne treba u životu. Mada se retko i šminka, ali eto malo da pogledamo frizuru. Bez obzira na sve mane svog poziva, Sanja je ipak rešena da penziju dočeka sa volanom u rukama. Riders on the storm.